Od jeseni Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj biće preseljena iz gradskog uslužnog centra na novu lokaciju, tik uz čitaonicu Narodne biblioteke Pirot u ulici Branka Radičevića. U toku su radovi na čišćenju tog prostora, a potom sledi adaptacija za potrebe Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj. Cilj gradske uprave je da izmestimo Kancelariju za lokalni ekonomski razvoj na ovoj novoj lokaciji, sve sa ciljem da ona bude pristupačnija građanima, prevashodno privredi. Na taj način ćemo imati direktni kontakt sa privrednicima i nastojaćemo da kroz niz mera u budućim godinama pomognemo njima. Sa druge strane, prostorije nekadašnje Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj će biti u buduće prostorije poreske lokalne administracije koje će time proširiti svoje prostorne kapacitete, naravno sve sa ciljem da se izađe u susret građanima koji imaju potreba, a tiču se poreskih prijava, plaćanje poreza i tako dalje. Cilj je da budemo uslužniji na taj način, tako da i sa jedne i sa druge strane sve ovo što radimo, radimo upravo za dobrobit građana. Vrednost ove investicije je oko 4 miliona dinara. Sredstvo je obezbedio grad Pirot. Posao je poveren preduzeću Zlatko Jovanović, a rok za završetak radova je septembar ove godine.